kao da smo se dogovorili. Zato što ću sada da ti pročitam deo jedne pesme sa kojom, recimo, mene moj otac ispratio u život, a ja njega na taj posljednji let, upravo nadajući se da ćemo se sresti na nekom boljem mestu. Rudyard Kipling, Ako. Pogledaj. Ako možeš... Jebika. Samo jedan deo. Znam je Pa za one koji ne znaju, da vide od čega si satkan. Ako možeš da se pomešaš sa gomilom, a da sačuvaš svoju čast, ili da opštiš sa kraljevima i da ostaneš skroman, ako te najzad niko, ni prijatelj ni neprijatelj ne može da uvredi, a ako svi ljudi računaju na tebe, ali ne preterano, ako možeš da ispuniš minut koji ne prašta sa 60 skupocenih sekunda, tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu i što je mnogo više, tada ćeš biti veliki čovek, sine moj. Ovo je deo, naravno, preporučujemo se pa čitaju celu. Sine moj, bi ti potpisao te stihove i zašto? Da, evo ih, rekao sam, kazao sam ti. Ovo je Mihajlo naslikao mene. Imao je nepune 3 godine. I kod nas u stanu mi imamo crteže naše dece. I to kako god dođe stvarno izgleda onako, budu potpuno zatečeni zidovi. Ne znam što ja sad nešto imam protiv naših slikara, daleko od toga, divni su. Ali mi imamo samo držimo tako crteže dece, njihove slike. I kad je on odlazio, ja sam Kiplinga ovde istetovirao i taj njegov crtež mene. Eto, tu je on, ovo je Jana.